večer, dragi moji gledalci, dobro vi meni došli u ovu večerašnju specijalno najbolju, najefikasniju emisiju do sada. Zašto tako kažem? Zato što, jer ste vi to tražili, večeras je ovde sa nama mač osvete. S ovim mačem ćemo da isečemo svako zlo što su vama dušmani radili, što su vama dušmani činili. Svako zlo da se proburazi, a veštice i vračare da zažale što su vas dirali, u crno ćemo da ih zavijemo. Neće znati šta ih je snašlo. Molit će za milost, ali milosti večeras nema. Ni za jednu vračaru, ni za jednu vešticu. Preko ovog mača su čitane razne molitve na raznim jezicima, kako u islamu, tako u hrišćanstvu, tako u budizmu i tako da je sad nabrajam na kojim raznim jezicima. Zato kažem, priključujte se, dragi moji, ove večeri svi ste dobro došli, a priključit ćete se, evo, ovde su vam brojevi telefona.